Ja znam kad je dosta, stvarno znam kad je dosta. Znam kad pijem kad je dosta, znam kad izađem na kafu kad mi je dosta, kad treba vrijeme da nešto drugo radim. Znam kad nešto radim da je dosta. Mora čovjek da ima u sebe to. Ko je grešan za ovo, za našu djecu? Mi smo isključivi grešnici za našu djecu. Zato što sve moguće načine, možda naši roditelji nisu imali ovoliko vremena koliko mi imamo sad.